Da. Prego što dam reč gospodinu Gajoviću, Ibro je sa nama. Ibro, javljaš nam se sa teritorije Kosmeta. Gde si tačno? Tako je. Ja se sad nalazim u gori. Dakle, pre svega da pozdravim i goste u studiju. Naravno, gledam vas od samog početka i naravno, nalazi se u gori. To je deo, predivan deo, zaista na Šari, na domak Prizrenu. I evo, zaista, juče smo gledali emisiju sa muftijom Numanom i moram da priznam, Jovana, da su me svi zvali, ne samo iz Beograda, nego su ovde iz gore, zaista poslali puno, puno pozdrava, zato što je emisija bila koncipirana tako da je spojila kulture, dakle napravila je spoj civilizacije i to je nešto na čemu svi zajedno moramo da radimo. Tako je. Tako je, jedna od zaista boljih emisija, ali mislim da smo poslali onu poruku koju sam ja želela da se odavde čuje, to je poruka ljubavi i šta je zapravo islamska veroispovest i šta je zapravo vera, a šta je nevjera, odnosno šta je islamska sekta. Moramo poznavati malo više jedni druge. Dakle, mi ne poznajemo jedni drugi i to je ono o čemu treba da razgovaramo i da pričamo. Kada pričamo o gori, moram da spomenem i Gorance. Dakle, Goranci su jedan ponosan autohton narod koji nikada nije zaboravio svoju svest o slovenskom poreklu. I to je ono o čemu treba da znaju i suštinski zaista Srbija u svakom slučaju mora da pomogne tom narodu da ostane to što jeste, da se odupre svim istorijskim falsifikatima koji je prisutan u albanskoj politici na Kosovu i Metohiji. I narod koji je ostao lojalan našoj zemlji. Tako je. Pa, Goranci su zaista uvek bili lojalni državi Srbiji i to su uvek pokazivali svojom vredoćom, odanošću, zaista primerenim ponašanjem, poštovanjem zakona u zemlji koju žive. Na kraju krajeva često možete čuti i da su Goranci najbolji deo srpskog naroda. Da. Ibro, ali imaš ti pitanje za našeg druga? Da pozdravim bratski goranski narod i da kažem da uvek volim i da ga čujem, a sa druge strane, kroz sve nedaće izazove, Goranci su prolazili zajedno sa nama i suočavaće se u narednom periodu, tako da puna podrška i što kaže da se držimo zajedno i nema nazad. Predaja nikada nije bila opcija. Tako i nadam se da ćemo uspeti da napravimo jednu emisiju za Đurđevdan. Dakle, da i emisija Jutro sa dušom dođe u goru i da odavde napravimo jednu fenomenalnu emisiju za Đurđevdan, da se vide običaj i tradicija, kultura i da vidimo koliko smo zapravo slični jedni drugim. To bi bilo sjajno, to je odlična ideja. Da napravimo neki karavan. Tako je, tako je, tako je. Lepo. Na kraju krajeva i sve ono što pružaš kroz emisije i sve ono što tvoji gosti pružaju, ja moram da zaista spomenem i tvoje goste od juče i Srbu Filipovića i Darka Obradovića i Dejana Miletića, zaista koji su na jedan sjajan način pokušali da razdvoje jednu veroispovest, dakle islam, od terorizma. Terorizam nema veroispovest, terorizam je nešto što je kriminalna jedna organizacija koja se krije iza veroispovesti. Dakle, vrši jednu manipulaciju kroz veroispovesti. I to je ono što moramo da znamo. Tako je. Hvala Ibro puno. Vidimo sa sledećeg vikenda svakako u studiju. Ali evo, odjeci jučerašnje emisije su zaista veliki. To je dobra stvar. Znači da smo radili dobar posao. Svo troje ste stalno upotrebljavate izraz patriot. I ja sam sasvim okej. To je jedan ovaj. Ali ja, kada pišem, moram da vam kažem da upotrebljam jedan drugi izraz koji mislim da je mnogo bolji. I više je srpski. A to je rodoljublje. Rodoljublje. Pogledajte, rodoljublje, to je baš srpska reč. Patriota vuče malo... Američko malo. Patriot. A rodoljublje je baš... I ja volim strašno tu taj izraz rodoljublje i vrlo retko upotrebljavam reč patriota. Iako i jedan i drugi se na isto odnose, ali rodoljublje je nekako, čini mi se, više naše. Više srpski. Tako je. Jeste, to ste pravo. Eto, to je ono što sam teo da kažem. Ja bih samo dodao da i ovo što je rekao gospodin Gajević, apsolutno se slažem, to je naš izraz, ali ja bih više
da se manje služimo rečima i nazivima, nego da na delu pokazujemo ko smo i šta smo, da se bolje razumemo, da nas više ima tamo gde je najpotrebnije i da uvek šaljemo poruke, nikada ne ispaljujemo otrovne strele, nego upravo strele ljubavi, pomirenja i svega onoga što treba da nas počekuje na redan period. Sa Andrijom. Mislim da je ovo, Jovana, izvini, mislim da je ovo savršen moment da kažemo da na teritoriji Republike Srbije ne žive samo Srbi, nego mnogi narodi i narodnosti, što bi rekli, ali postoje dva naroda koje su zadržala, koje žive uz nas i zadržala su svoje duhi i svoje telo i svi svoje ataju. Jedan su Goranci, kao što je Ibro rekao, ali drugi nekako zaboravljaju, Bunjevci, su slovenski narod koji sebe doživljava kao Slovena, a svi ih svojataju i pokušavaju da ih ugase. Zato postoji muzika Zvonka Bogdana koja i tekako afirmiše Bunjevce. I to je zaista nešto što je lepo. Da. Ekspresno budućnost, vreme putovanja Beograd-Niš 100 minuta, 160 km na čas iznosit će brzine električnih vozova. O tome ćemo danas da pričamo i sa ministrom Vesićem od 9.30. Modernija Srbija počela izgradnja železničke obilaznice oko Niša. Naslovna strana dnevnog lista Alo, država se razvija u svakom smislu. Fenomenalna priča. Možete zamisliti za 100 minuta. Teško je bilo zamisliti za pola sata da stignemo do Novog Sada. Tačno. I ono što ćemo stizati do Subotice i za jedno 3,5-4 sata ćemo stizati i do Budimpešte za godinu dve. Za 100 minuta i drugo, ono što je najbitnije, da je taj saobraćaj, pošto će to biti obilaznica oko Niša, pošto je do sada pruga prolazila bukvalno oko sam centar, da se jednostavno to dislocira, a sa druge strane moramo da spomenemo. Ja uvek volim kad stigne novac sa istoka i tome slično, ali znamo da za ovu železnicu i za mnogo toga ovaj novac koji stiže, nešto u vidu kredita, nešto kao bespovratna sredstva, namenska sredstva, stiže iz Evropske unije. To plaćaju poreski obveznici zemalja Evropske unije i uvek treba da budemo na pravom mestu i da kažemo onu pravu istinu kako jeste, da i građani i gledalci znaju odakle stiže novac. I onda treba poštovati, mi živimo u Evropi, mi ne živimo na istoku, mi smo ovde na zapadu i uvek treba da se držimo toga i pravo da vam kažem, radujem se ne samo toj pruzi, nego sve ono što će i vući sama pruga sa sobom. A preduslov za razvoj jedne države jeste dobra infrastruktura. Znači, mi da bi razvili naše rubna područje, znate kako kaže, ako hoćete da vidite koliko je jedna zemlja razvijena, samo joj pogledate razvijenost rubnih područja. Nema zemlja na planeti u kojoj glavni grad nije bolje razvijen od rubnih područja. Znači, mi moramo ne samo da se decentralizujemo, nego da pružimo priliku da se povežemo, uvežemo, i to je ono dobro što se dešava u proteklom periodu, da mi imamo unakrsno povezivanje ljudi. Nebitno je da li si u Čačku, da li si u Nišu, da li si u Novom Sadu ili Subotici, ti si za pola sata sad ili eventualno dva, gde god želiš. I možeš da živiš u Beogradu, da radiš u Nišu i da se vratiš u neko normalno radno vreme. I dolazimo u jednu neprijatnu situaciju da je sada meni bliže. Ja sam iz Sremske Mitrovice. Ja za 35 minuta sam u Beogradu, a moj kolega koji dolazi iz Višnjičke Banje do centra Beograda dolazi za 45 minuta. I meni je, ja ne želim da se selim nigde, zato što sam za 35 minuta sam. Što je jako dobro. Ja imam ovaj stav da nijedno prevozno sredstvo kao železnica ne povezuje gradove, ljude i tome slično. Meni je strašno žao što nema više Orijenta ekspresa, jer je Beograd i Istanbul su bili u tom nekom nizu vrlo blizu. Sad toga nema, nadamo se... Filmovi su snimani. I dobro je da Srbija ulože u svoju željnički saobraćaj. I onda kažu, ne gradi se ništa u Nišu, ovo što su koristili sada u izbornoj trci. Dakle, ovo je dobra stvar. Ostaje nam da gospodinu Vesiću poželimo puno sreće u ovim projektima železničke. Upravo tako. I najlepša putovanja su kad idete železnicom. Divno je. Divno je u vagonu. Pogotovo, recimo, ima sad ovi vagoni, oni su bukvalno kao da si u avionu. Tako je. Imaš stjuarte, to više nisu neki kondukteri i tome slično. Drugo, setimo se samo, pa recimo ona spavaća kola. Pa sad kad imate ove kompozicije koje su savremene, to je ne prosto uživanje, nego ti žao posle da izađeš kad stigneš na destinaciju u kratkom vremenskom periodu. Tako da, kao i svuda u svetu, razvijamo se... Ja moram nešto da dodam. Imao sam
sad neki razgovore sa studentima, nešto su imali na fakultetu, i par njih mi je reklo, jako nam je žao što nismo stigli ni kafu da popijemo u ovom Sokolu. Kaže, toliko brzo od Beograda stigne do Novog Sada, ne stignemo ni kafu da popijemo. E, to je nešto što je bila misija Novi Miljica. Meni je železnica ostala u sećanju po jednom britanskom muzičaru Gariju Muru, koji je iz Beograda, gde je imao koncert, trebao da ide u Sofiju. Rekao je, neću avionu, hoću vozom. Pa čekaj, ti si zvezda, pa tu za sat vremena si u Sofiji. Ne. Ja obožavam voz. I vozom je iz Beograda otišao u Sofiju. A ne samo to. Evo, ja sam juče od 7 sati, ako mi verujete, do 9, vozila sam rolere. 2 sata i 2 sata, bukvalno. Mi bilo kao 5 minuta, pošto sam ja rolerašica, ali baš onako i u duši i srcu. Gledala sam kako je predivan Beograd i koliko stranaca ima. Sve, dakle, prepuna riva je bila stranac. Dakle, Beograd na vodi, pa ja krenem u 25. maja, pa zaređem Sava Mala, pa Beograd na vodi, pa Ada, pa se vratim. To je zaista veliki krug. Toliko ljudi, zaista onako jedan fenomenalan osvrt na sve. Naravno, ja sam projurila jer su svi želeli da se slikaju, da mi ne zamere. Ja stvarno volim da se slikam sa svojim, da kažem, ljudima koji gledaju Jutarnji i koji negde pošto ono što radim, ali kad sam na rolerima, nema teorije. Dakle, samo projurim. Beograd je već dugo vremena metropola. Pazite, putujemo svi u do Londona i Rima i Pariza, ali vidite Beograd koji se toliko izgradio, postao je prava metropola. Pazite, ovo je jedan ozbiljan period kada je Beograd izgrađen, uređen, ušuškan. Malo mi fali više higijene na ulicama, to je zaista tačno. Znači, gradska čistoća da bude malo aktivnija. Tako je, i mislim da je Beograd zaista na mapi sveta postao svetska metropola. I poželjan grad, poželjna turistička destinacija. Dolaze ljudi. Ranije su dolazili ono usput pa kao na preseda pa bude sad dva ili dan dva u Beogradu. Sada dolaze da bi proveli u Beogradu, a usput su im neke druge metropole. I zbog nekog događaja, i zbog nečeg drugog, puno toga se ukršta preko Beograda. Kažu da je dnevna fluktuacija ljudi od 700 do 1 milion ljudi da uđe i izađe iz Beograda. A činjenica da 2 miliona ljudi... A sad još kad bude bio litijum, pa to će da nas postavi u centar geostrateškog žarišta u svakom smislu. Naravno, Srbija iskopavanjem litijuma i proizvodnjom baterija o kojima se govori i koje su strane službe htjele da stopiraju pre 2 godine i vrlo su, u stvari nisu htjele, one su uspele da se to stave sa strane, nastavljaju u centar dešavanja da budemo svetski važni igrači, ali o tome ćemo u nastavku programa. Zato ćemo Loznicu, Krupanj, teroristički napadi su tema od 15 do 8. Vraćamo se u prošlost kada se desio teroristički napad za vreme olimpijskih igara 73. godine. Šta preduzeti da se to ne dogodi i sada za olimpijske igre, pričamo u nastavku jutra.